Vođa grupe Wagner, Jevgenij Prigožin, poželio se danas ponovo da njegovi borci još uvijek ne dobijaju dovoljno granata od Ministarstva odbrane Rusije. Ministarstvo odbrane, koje je obećalo da će obezbediti da sve borbene jedinice imaju neophodne resurse, održalo je duge sastanke po pitanju municije, ali nije bilo napretka. Ne dobijamo dovoljno granata, samo 10%, rekao je Prigožin, a prenosi Reuters. Prolazimo sa minimalnom količinom granata, rekao je on i dodao da uprkos tome njegovi borci i dalje napreduju u Bahmutu. Prigožin navodi da je rusko rukovodstvo zatražilo od Ministarstva odbrane da verifikuje zahtev Wagner grupe za municijom, ali da je proces spor zbog birokratije. Šef Wagnera je krajem prošle nedelje objavio snimak pun psovki upućenih zvaničnicima ruske vojske. Optužio ih je da su se udebljali u svojim kancelarijama dok su njegovi vojnici ginuli na bojnom polju. Nakon toga je javno zapretio da će povući svoje snage iz Bahmuta.